Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke iz kombinatorike, ali pre toga na przaka, bukvalno u 30 sekundi, da se podsjetimo šta je šta i koje su formule. Imamo permutacije bez ponavljanja od n elemenata. Kada to dobijemo, to se izračunava po formuli n faktorijal. Dakle, kako mi prepoznajemo da se radi o permutacijama? Prepoznajemo tako što ćemo imati određen broj elemenata i sa svim tim elementima radimo iz tog skupa. Druga stvar koja može da najđe to su variacije, u ovom slučaju radit ćemo bez ponavljanja, od n elemenata, ali radit ćemo sa k elemenata i to će se izračunavati po ovoj ovde formuli. Dakle, ono što je značajno, kod variacija, kako ih prepoznajemo? Prepoznajemo ih tako što imamo skupo nekih N elemenata, ali ne radimo sa svima njima, nego radimo sa nekim delićem tih elemenata. I ono što je bitno jeste da mora da se prati određen redosled. Dakle, ti elementi kad se budu ređali, kad ih budemo uzimali i radili sa njima, moraju da budu u nekom određenom redosledu. I na kraju imamo kombinacije naravno bez ponavljanja sa n elemenata mi ćemo raditi sa k elemenata od njih i to se izračunava po ovoj formuli ovde. Kako prepoznajemo kombinacije, kombinacije prepoznajemo opet. Imamo n elemenata, ne radimo sa svima njima, nego samo sa jednim delom tih elemenata, dakle sa tih k elemenata, ali redosled je totalno nebitan, gde će koji od tih K elemenata doći ili koji ćemo izabrati po kojim redosledom. sad ovde se non stop pominje ovo n faktorijal ili n minus k faktorijal ili tako dalje. Šta je to? Pa n faktorijal je kad međusobno pomnožite prvih n prirodnih brojeva sa, s, ovaj, jedne sa drugima. Ajmo da krenemo sa zadacima. Prvi zadatak kaže imamo 30 učesnika na nekom sastanku i sad od tih učesnika je potrebno da izaberemo jednog predsednika i jednog sekretara, na koliko načina to može da se uradi. Dakle, imamo 30 učesnika, dakle, n će biti jednako 30, a imamo da je potrebno da izaberemo predsednika i sekretara, dakle, jedan predsednik i jedan sekretar, to je ukupno dva. Dakle, ovde varija permutacije otpadaju, jer kod permutacija bismo radili sa svim elementima. Dakle, radit ćemo ili sa variacijama ili sa kombinacijama. Kako to da prepoznamo? Pa prepoznavat ćemo na osnovu toga da li je redosled bitan. Ajmo recimo da uzmemo, da kažemo, predsednik i sekretar da su ovo. I recimo, jedna osoba je muškog pola, druga osoba je ženskog pola. Recimo, u ovom slučaju, prvom predsednik je muškog pola, a sekretar je ženskog a u nekom novom slučaju može da bude obrnuto da predsjednik bude ženskog pola, a da sekretar bude muškog. Da li je to sve jedno? Pa to će biti različite osobe i mora da se prati redosled, dakle ko će biti sekretar, ko će biti predsjednik, tako da je jako bitan raspored. I onda ćemo raditi sa variacijama. I šta tu imamo? Dakle, imat ćemo variacije od 30 elemenata, radit ćemo sa dva elementa, i to će biti jednako po formuli 30 faktorijel sa 30 minus 2 faktorijel. To je sada dalje jednako, 30 faktorijel prepišemo, 30 minus 2 to je 28 faktorijel. I sad želimo ovo 30 faktorijel da raspišemo, ali nećemo ga pisati treće nam puno mesta napišemo 1 puta, 2 puta, 3 puta i tako dalje puta 30, nego ćemo jednostavno taj 30 faktorijel da napišemo kao 30 puta 29 puta i ovde ćemo napisati 28 faktorijel, znači to 28 faktorijel je da nadalje množimo sa samim sobom prve od 28 do 1, dakle ovo 30 faktorijel pišemo kao 30 puta 29 puta 28 faktorijel i dole imamo, kroz 28 faktorijela. Pa ova dva mogu da se skrate, skratite 28 faktorijela i 28 faktorijela, imat ćete da je to dalje jednako 30 puta 29, a to je jednako 870, i ovim smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže, u prodavnici imamo pet vrsta čokolada i četiri vrsta napolitanki, kupac želi da kupi tri različite vrste čokolade i dve različite vrste napolitanki, na koliko različitih načina on može da obavi kupovinu. Dakle, U ovom prvom slučaju imat ćemo pet vrsta čokolada, a želećemo da kupimo tri različite vrste čokolada. E sad, kad mi kupujemo te čokolade, ja ovako malo crtam ružno u skicu, dakle imamo nekih pet čokolada, želimo da kupimo tri. Da li je bitan redosled kojim ćemo da kupujemo te čokolade? Da li prva baš mora da bude i od jedne marke, druga baš od druge, treće od treće ili je totalno sve jedno da nam je samo bitno da kupimo tre različite čokolade. Pa naravno raspored nije bitan, potrebno je samo da kupimo ovaj, da kažemo tre čokolade da budu različite, redosled biranja koja da bude prva, druga, treća je nebitan, tako da će se ovde raditi o kombinacijama bez ponavljanja, dakle kod kombinacija imamo tu foru da uopšte raspored nije bitan, da je bio bitan raspored, da kažu, e, prva mora bude najlepša želja, druga milka i tako dalje, da, da imamo neke ograničenja, tu onda bi bile variacije. Tako da ovde, kod ovog prvog dela zadatka, pošto ćemo ovaj zadatak da podelimo na dva dela, prvo da vidimo šta se dešava sa čokoladama, a kasnije sa napolitankama, dakle u ovom delu ćemo imati da su to kombinacije, od pet elemenata radimo sa tri elementa, i to će biti jednako po formuli 5 faktorijel kroz 5 minus 3 faktorijel, dakle ovo isto kao i variacije do ovog dela formula, ali s obzirom da je raspored nebitan dole, pišemo i kroz 3 faktorijel i to je sada dalje jednako 5 faktorijel prepišemo, 3 faktorijel prepišemo, 5 minus 3 faktorijel, to je 2 faktorijel, to je dalje jednako, Sad ovo 5 faktorijel mogu kao slično i u prethodnom zadatku što smo radili, a napišem kao 3 faktorijel puta 4 puta 5, kroz 3 faktorijel puta, a 2 faktorijel je 2 puta 1. Pa skratimo ovde 3 faktorijel i 3 faktorijel i ostane nam 5 puta 4, dobro, možemo skatimo ovde i 4 i dvojku, ovde će ostati jedinica, ovde dvojka, imaćemo gore da je 2 puta 5 deseta, dole će ostati samo jedinica, odnosno to je jednako. 10, znači na 10 načina možemo od 5 različitih vrsta čokolade kupimo 3. A sada imamo 4 vrsta na politanki, a želimo da kupimo dve različite vrste, dakle opet ista situacija, opet će se ovde raditi o kombinacijama od 4 elementa, 2 ćemo koristiti, dakle to će dalje biti jednako 4 faktorijel kroz 2 faktorijel puta 4, 4 minus 2 faktorijel koristit će se formulom. To je dalje jednako 4 faktorijel kroz 2 faktorijel puta 2 faktorijel. To je dalje jednako. Ovo 4 faktorijel pišemo kao 2 faktorijel puta 3 puta 4. Jedno 2 faktorijel prepišemo, drugo pišemo kao 2 puta 1. 2 faktorijel i 2 faktorijel skratimo. 4 i 2 skratimo ovde 1, ovde 2. 3 puta 2 je 6. I sad kad smo dobili ova rešenja, šta dalje sa njima? Kako da ih ukombinujemo. Pa pazite kad kad ja odaberem od ovih 10 mogućih kombinacija na jedan način da kupim čokolade, ja sve jedno mogu šest različitih načina da iskoristim da kupim napolitanke, ili ako hoću drugi način kupovine čokolade, opet za njim sledi uh, kupovina na napolitanke na šest različitih načina, ili treći put kad hoću da kupim neke tri čokolade, opet mogu da biram šest načina, kupim te napolitanke. Dakle, u ovih deset slučajeva, nakon što izvršim različite izbore, ovde uvek mogu da vršim šest različitih izbora. Tako da će ova desetka i ova šestica da se množe i konačan rezultat će biti 10 puta 6, odnosno 60. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to za sada, pozdrav!